Dakle, žrtvu će dovesti u stan Maja. Oni će tu pričati i onda će Aca i... Aco! Aco! Da? Imate šipke? Naravno, sve je spremno. Jesu postavljene kamere? Jesu. Idemo svi na svoje mesta, žrtva dolazi za tačno sat i po, budite spremni. Ima baš da se obraduje. Misliš? A možda i hoće. Žrtva ulazi u stan. Ćao. Uđi. Tako. Lepo si sredila. Ali šta je sredila? Stani! Uzrojan si, uzmi Palitrax tablete. Snižavaju pritisak, a možeš ih naći u svakoj apoteci. Imaš pravo. A da vidimo šta radi žrtva. Kažem ti ja kao šatro, ja krenem tamo, razumeš? Premite se, misija počinje. Žrtva ne sluti ništa. Misliš? Veruj mi. I ono kao neki ljudi dođu, ono kao, a teste... Pa vi ste ludi! Pa niste normalni! Dobar si. Jao! Ma vi ste ludi! Da. A jao, pa mi Maja kaže ono ulazim, a oni me biju. Jao, a ona, ma mnogo ste dobri, ja uvek kažem, budale oni koji ih zeznu. Majke mi, znači stvarno ste neče fenomenalno. Misija je uspela. Žrtva na Samarena. To i ja kažem.